Ćao, ja sam Valentina. Dobrodošli na kanal Jednostavno ukusno. Za ovaj put sam pripremila nešto veoma interesantno, a to su sneškići od marshmallow bombona. Poslužite ih uz šolju toplo kakaa i mališani i veliki će se sigurno oduševiti. Ako do sada niste, prijavite se na moj kanal kako biste bili obavešteni o svakom novom videu i naravno lajkujte sneškića. Za ove simpatične sneškiće potrebne su nam penaste bombone. One će da budu telo, kokos za imitaciju snega, narandžaste žele bombone za nos i bobi štapići za ruke i noge. Potrebno je nešto malo čokolade za oči, usta i dugmiće. Malo meda sam rastvorila sa vodom i sa ovim sam premazala svaku penastu bombonu. Ovako se kokos zalepi za bombone. Potrebno je da ih ostavimo da se osuše. Jedan žele bombon isečemo na tanke listiće, a listiće na tanke trakice. Od polovine trakice sam isekla trougao, to će biti nos. Penastu bombonu probodemo sa bobi štapićem, s tim da je ne probodemo skroz kako ne bi bilo ružno. Zatim sledi druga bombona. Ukoliko vam se desi da štapić pukne, to nije problem. Zabodite drugi deo štapića u marshmallow i nastavite sa nizanjem. Gotova je tela sneška i sada ćemo da pripremimo kapice. Za kapice sam pripremila kolutiće od jednog marshmalla i kockice od crvenih žele bombona. Ukoliko je potrebno, skratite štapić kako ne bi štrčao. Po četvrtinu štapića koristimo za rukice i nogice. Potrebno je samo malo da ih uvrnete, oni neće ispadati. Za nos je najpraktičnije da prvo pripremite rupicu kako bi se dobro držao i ne bi otpadao. Za okice, usta i dugmiće koristim otopljenu čokoladu. Pomoću čačkalice se jako lako nanosi. Uživajte u pravljenju ovih simpatičnih i ukusnih sneškića.